10 godina može izgledati kao dugačak period, ali kada je reč o finansijskoj sigurnosti, vreme prolazi brže nego što mislimo. Stručnjaci upozoravaju da planiranje penzije ne počinje onda kada se približimo posljednjem radnom danu, već bar jednu deceniju ranije. Upravo tada se prave ključni koraci. Uplaćuju se dugovi, prilagođava se budžet, formira štednja i redefinišu životni prioriteti. O tome koliko je važno na vreme postaviti finansijske ciljeve, koje greške ljudi najčešće prave i kako realno proceniti buduće troškovi i prihode. O tome razgovaram sa Dušanom Zelcem, urednikom sajta Kamatica, koji godinama analizira lične financije, ali i finansijsko tržište u Srbiji. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. I zaista taj period od 10 godina je negde toliko, da kažemo, bitan, značajan u 10 godina pre penzije ili možda, evo, na nekih možda 25 godina do penzije? Da... Bitno je s tim što teško ga je odrediti kada počinje. Mi svi, i to je onako jedan globalni rezultat danas. Onako, taj moment odlaska u penziju se pomera. Ne zato što to države propisuju, to je jedan aspekt, ali radna sposobnost traje i život bez, da kažem, neke svrhe i obaveze dnevne može da bude dosta ovako naporan i težak. I ljudi stvarno kada odu u penziju gledaju da imaju i održe neki tempo aktivnosti. To je više onako za jedno opšte psihofizičko zdravlje neophodno. Kada pričamo o finansijama, treba bar razumeti taj period života kako dolazi i zašto se pripremati. Jer drugačija je dinamika i zarađivanja, drugačija je dinamika i potrošnje, drugačije su i potrebe sa tom potrošnjom i to je nešto što treba osvetliti. A šta treba pre svega osvetliti? Treba biti racionalniji posle, jer izvesno bi trebalo da budu manji prihodi. Ok, možda manje potrošnje ili ne, možda treba veće potrošnje. Treba uvek biti racionalan. Ono što je danas sve prisutno, a to je da ta penzija koja se iščekuje nije obavezno ona penzija koja je nekad bila onako jaka, kvalitetna i obezbeđivala je jednu kvalitetnu starost. Danas se sve države sveta bore sa tom računicom. Sve duži je životni vek, sve više su ti izdaci prisutni na temu penzije. I koriguju se te penzije, ona je nekada onako puki minimum za preživljavanje. I to je ono što je jako bitno da se razume, zato što u tom periodu života se, recimo, zdravstveni troškovi povećavaju i tada je dinamika potrošnje drugačija. Nema onih nekih, da kažem, potrošnji dnevnog nivoa kao što je to bilo, usporava se tempo i to je onako, ne možete se pripremiti danas za to. Jasno, ali kad tako postavite stvari i negde osvetlite upravo to, ajde, iskoristim taj izraz, sve ono što sledi posle odlaska u penziju, koji su, da kažem, ajde, izazovi. Kako opet to uskladiti sa onim pre odlaska u penziju, gde upravo to, ne znam, imate kredite, imate dugove, šta već treba da rešite, izdržavate decu ili pomažete decu, možda u tom trenutku unuke. A opet pripremiti, uštedeti, jer sigurno će biti manji prihod po odlasku u penziju nego dok ste u radnom. Jeste, upravo je taj nema čarobnog štapića, verujem. Mehanizam, jeste. Princip je isti sa svim oblicima zarađivanja. Gledajte da mesečno ne potrošite sve. To je onako najpraktičniji savjet koji u sebi ima dosta zahtevan stav, zato što ne potrošiti sve znači razmišljati za svaku kupovinu. Ne potrošiti sve znači da vi od početka do kraja meseca imate onako pažnju na zavidnom nivou, šta plaćate, koliko plaćate, šta trošite, koliko trošite, da li palite, gasite bojler. Znači sve su to onako jedni mali izazovi. Najbitnije je da ima tu dve strane, nema treće. To je onako, financije su vrlo jednostavne, samo nažalost svi se njih onako plaše i bave se njima tek kad uđu u problem. Ili možete zarađivati više ili trošiti manje. Nema treće. Znači, upravo iz ta dva odnosa prema novcima vi imate komforan život ili imate život sa finansijskim izazovima. Ako zarađujete i imate kapacitet zarađivanja, to sad, ajde, ako bi gledali tu stranu, opet nije zahvalno
pričati o tome za nekome ko nema kapacitet da zaradi više. Prosto zavisi od toga koliko će mu biti penzija, nema on mogućnost da bira. U tom slučaju jedino što može da koriguje kod sebe jesu ti troškovi. I troškovi, opet, kada uzmete, da kažem, trenutnu sliku, penzioneri se onako povlače na rubove grada, ne zato što je sad tu obavezno jeftinije život, između ostalog i jeste, ali prosto je komfornije za njihovu dinamiku, odlaze na mesta gde prosto onako neki generacijska smena se dešava. Mlađi ostaju u tim stanovima, stariji odlaze u neke kućice na obodu grada ili van grada ili u nekim drugim gradovima, koje opet menja dinamiku i olakšava taj život i kad su finansije u pitanju. Ali to su negde sve dugoročni procesi. To nisu procesi koji se rešavaju upravo to. Kada se nađete, kako malo pre rekao ste, u problemu, ali ajde kažemo sada u životnoj situaciji. Koliko vremena zapravo treba da se sve to posloži i da tako postavite stvari. Da budete zapravo u mogućnosti da odete ili van grada ili drugi grad, da sebi obezbedite zapravo tu nekretninu, a opet s druge strane da upravo mlađima omogućite da imaju gde da žive. Dugoročno planiranje finansija zahteva ovo što sam rekao na početku. Znači da uskladite finansije da vam ostane na kraju meseca. To kada ponavljate iz meseca u mesec, to raste. To je ta ušteđevina. Ušteđevina nije akcija, sad kažem idem da štedim. To je baš posljedica jednog kvalitetnog upravljanja finansijama. Kada imate tu gomilu, onda vam je na stolu jedna mogućnost da vi tu gomilu pretvorite u nešto što će vama obezbediti taj finansijski kvalitet života. I to je kategorija investiranja. Znači, nije to nešto što je rezervisano samo onima koji imaju ogromne količine novca. Upravo je tu suština investiranja. Investira se sa 100 evra, sa 1000 evra, sa koliko god imate, jer ali je preduslov štednja. Preduslov je upravljanje finansijama da vam je ostalo na gomili nešto. To je ta ušteđevina. Znači, to je upravo, kada kažete štednja, ne mora to da bude uzdržavanje od potrošnje u smislu, sad baš neću to da kupim da bih imao ugodnu starost. Niko ne razmišlja na taj način, ali uvek treba da bude radar uključen da merimo šta nam više znači u životu, šta manje i ono što nam manje znači da skidamo sa spiska i ne trošimo na to. Ili na kraju onda negde tu dosta bitan i da kažemo porodični plan zapravo da bi se sve uskladilo. Da kažemo i negde zahtevi, želje, prohtevi, ali zapravo realna scena. Pa vidite, apsolutno je tu bitno da se neke stvari poslože. Znači, da li su nekretnine u pitanju, da li su zajedničke, da kažem, zajednički prihodi, raspored tih zajedničkih prihoda. U suštini, život u dvoje treba da bude život u dvoje koliko god može da traje. I to ne isključuje finansije, naprotiv, uključuje ih. I jedan, kažem, kvalitetan pristup jeste štednja ne zato što ne znamo šta će biti sutra, nego baš da bi korigovali sebe i upravljali finansijama, a ne da one upravljaju nama. Da budemo spremni za to sutra. To je upravo izazov. Kako napraviti okruženje s kojima mi imamo kontrolu, a ne da zavisimo od visokog datuma, od banke da li će dozvoliti kredit ili neće. I sve su to problemi koje muče onako generalno. Znači samo da ne dođemo do te nule na kraju meseca. Nikako. Hvala. Hvala i vama. Pravimo kratku pauzu pa nastavimo s emisijom.